utakmicu poslednjeg kola druge lige Morava protiv poslednje plasiranog Progresa iz Svrljiga, trener omladinskog rukometnog kluba Pirot Saša Ljubinković iskoristio da pruži priliku svim igračima. Razlika u klasi je bila očigledna. Omladinski rukometni klub Pirot je pobedio sa ubedljivih 38-31, iako su u većem delu susreta igrali mladići koji retko dobijaju šansu. Najefikasniji igrač na utakmici bio je Cvetković sa 11 golova. Dobro smo počeli utakmicu, sve je bilo ekstra, napravili smo razliku, ali posle kad slušali mladi, malo smo loše odigrali odbranu, pobrkali smo se malo, ali dobro, bitna je pobeda, nije bitna razlika. Kako ceniš ovu sezonu u kojoj ste i vi mladi imali priliku da steknete? Pa, na dobro mesto smo, s obzirom da smo počeli jako loše, za ovo super je na mesto koje smo sad. Konsolidovala se uprava, pretpostavljam da je plan da se naredne godine juri prvo mesto. Pa, jurimo 100% naredne godine prvo mesto, nema šta, i mislim da ćemo i da uđemo sledeće godine. Sa ova dva boda omladinski rukometni klub Pirot je prvenstvo završio na trećem mestu. Mogu da kažem da sam zadovoljan na kraju krajeva ovom polosezonom, zadovoljan sa rezultatom koji smo postigli. Međutim, ne mogu da kažem da sam zadovoljan pristupom pojedinih igrača na ovoj utakmici. Čak i ovih mlađih koji su imali šansu da odigraju današnju utakmicu, pošto videli ste, gosti su došli oslabljeni, došli su samo sa 7 igrača, nisu poneli čak ni lopte. Ekipa koja je zadnja na tabeli bez jednog boda. Nisam zadovoljan igrom, znači nikako rezultatom jesam zadovoljan. Dogovor je da, znači, da se ova polusezona završi na trećem mestu, što je ispoštovano i odrađeno. Plan je da se u narednoj sezoni borimo za prvo mesto i ulazak u viši rang takmičenja, tako da odmora neće biti. Naši rukometaši ne idu još na odmor. Trener Saša Ljubinković i njegovi saradnici iskoristit će ovo leto i omladinski stadion da vredno treniraju. Zacrtan je cilj da naš klub u narednoj sezoni napadne prvo mesto i plasira se u prvu ligu.